I reče Gospod Mojsiju, kaži Aronu, pruži ruku svoju sa štapom svojim na reke i na potoke i na jezera i učini nek izađu žabe na zemlju Misirsku. I pruži Aron ruku svoju na vode Misirske i izađoše žabe i pokriše zemlju Misirsku. Ali i vračari Misirski učiniše tako svojim vraćanjem i učiniše te izađoše žabe na zemlju Misirsku. A Faraon dozva Mojsija i Arona i reče, molite Gospoda da ukloni žabe od mene i od naroda mojega, pak ću pustiti narodu da prinesu žrtvu Gospodu. A Mojsije reče Faraonu, čast da ti je nadamnom, dokle da mu se molim za te i za sluge tvoje i za narod tvoj, da odbije žabe od tebe i iz kuća tvojih i samo u reci da ostanu. A on reče, do sutra. A Mojsije reče, biće kako si kazao, da poznaš da niko nije kao Gospod Bog naš. Otići će žabe od tebe iz kuća tvojih i od sluga tvojih i od naroda tvojega, samo će u reci ostati. I otide Mojsije i Aron od Faraona i zavapi Mojsije ka Gospodu za žabe koje beše pustio na Faraona. A Gospod učini po reči Mojsijevoj i potrkaše žabe i oprostiše ih se kuće i sela i polja. I nagomile ih grtahu, da je smrdela zemlja, a kad Faraon vide gde odahu, otvrda mu srce i ne posluša ih kao što beše kazao Gospod.